Gimnazija i stručna škola Dositej Obradović iz Novog Kneževca i ove godine upisuje učenike na obrazovne profile iz 3 područja: opšti smer gimnazije, saobraćaj i trgovina, ugostiteljstvo i turizam. Kako zbog trenutne epidemiološke situacije nisu u mogućnosti da održe dan otvorenih vrata za sve zainteresovane osmake i njihove roditelje, učenici ove škole ovom prilikom potrudili su se da osmacima predstave smerove koje će od septembra moći da pohađaju. Odabrala sam ovaj smer i ovu školu iz razloga zato što je veoma zanimljivo. Bavi se tehnologijom izučavanja saobraćaja, tehničkim pregledom, organizacijom prevoza i tako dalje. Pod praktičnom nastavom podrazumeva se obuka đaka za B kategoriju. To je besplatno u okviru ove škole, znači testovi i polaganje vožnje je besplatno, samo pre toga treba da se uradi lekarski pregled. Gimnaziju sam upisala zato što sam želela da mi škola pruži dobru spremu za dalje obrazovanje, a to je fakultetsko obrazovanje. U to sam bila sigurna kada sam upisala gimnaziju, a kako godine prolaze, sve više sam sigurna u to. Preporučila bih svim budućim učenicima da upišu našu srednju stručnu školu, pošto sam ja kao njihov učenik stekla jako lepo iskustvo, takođe i znanje. Ovo što vidite za mene su pripremili učenici iz završne godine i kao što vidite jela su mnogo ukusna i prelepo dekorisana. Takođe bih rekla da u ovoj školi možete da upišete 5. stepen koji će vam pomoći u daljem radnom iskustvu i da su danas dosta popularna mesta, tj. poslovi su danas dosta popularni gde se možete baviti puno. Posle ove škole možemo da upišemo bilo koji drugi fakultet, ne mora da bude u našoj struci, međutim ja znam moja drugarica i prethodne generacije, oni su upisali baš saobraćajni fakultet ili višu tehničku školu i rekli su da im je veoma lako i da su mogli da se prilagode zato što u ovoj školi ima jako veliko stečeno znanje, tako da su mogli da se snađu. Naša škola ima dobru opremu, zapravo projektna nastava nam je dostupna u svakom trenutku kada nam god zatreba. Profesori su veoma posvećeni i trude se da nam na što bolji način objasne i približe gradivo. Zapravo to su radili i za vreme online nastave, tako da nam ništa nije nedostajalo. Direktorica škole Angela Fekete istakla je da je Ministarstvo prosvete odobrilo upis učenika na sve smerove na kojima se školuju đaci ove škole. Tako će na srpskom nastavnom jeziku biti mesta za 30 gimnazijalaca, 30 tehničara drumskog saobraćaja i po 15 kuvara i 15 poslastičara. Na mađarskom nastavnom jeziku obezbeđena su mesta za 30 vozača motornih vozila i 15 kuvara i 15 poslastičara. Prema rečima naše sagovornice, do sada među osmacima najveće interesovanje bilo je za saobraćajne smerove. Prošle godine smo nabavili novo vozilo na kome oni uče da voze, polažu na kraju odnosno tokom 3. razreda polažu kod nas za B kategoriju. Tako da obezbedili smo im 2 vozila sa 2 instruktora. Pored toga i oni odlaze u firme na praktičnu nastavu. Termini upisa u školu biće naknadno objavljeni, a naša sagovornica poželela je osmacima uspešno polaganje male mature. Vodostaj Tise je u stagnaciji sa tendencijom porasta naredna 3 dana. Vodostaj Tise kod Novog Kneževca na današnji dan iznosi 362 cm, dok je temperatura vode 14,2 stepena. Meteorolozi za sutra najavljuju pretežno sunčano vreme. Minimalna temperatura iznosit će 16 stepeni, dok će maksimalna dnevna dostići 28 stepeni. Duvaće vetar jačine 24 km na čas, dok će pritisak biti oko normale. Intenzitet UV zračenja iznosit će 7 UV indeksa. Pogoršanje biometeorološke situacije doprinjeće pojačanju tegoba kod cerebrovaskularnih, srčanih i psihičkih bolesnika, pa im se savetuje oprez. Očekivane su meteoropatske reakcije u vidu glavobolje i bolova u mišićima. Izvesna pažnja se preporučuje u saobraćaju.